A, prelazimo dalje. Njeno ime znači ljubav i svila. I veoma je melodično, kao što i priliči jednoj pijaniskinji iz Japana je, mali Beograd naziva svojim drugim domom. Već je ovde nastupala i sviraće danas i za gledaoce Prve televizije. A reći će nam i kakav to festival želi da prikaže ovdašnjoj publici. Sa nama je pijaniskinja Aisa Idžiri. Aisa, dobro jutro. Good morning. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Također i nama, drago što ste ovde. Kao što sam već rekao i u najavi, svirali ste poslednjih godina u Srbiji, ali vaše veze sa našom zemljom datiraju i od ranije. Pa možete da nam kažete kada ste i kako ste prvi put došli u dodir sa našom zemljom? To je bilo 2013. Imala sam čast da sviram u Skupštini grada Beograda i od tada dolazim prilično redovno, sviram sa svojim dragim prijateljima iz Srbije, ali i solistima u Kolarcu i takođe svirala sam na RTS-u, bila sam i na N1 i sada jednostavno sam u procesu pokretanja svog novog festivala u Srbiji. Moramo da spomenemo, kada ste počeli da studirate na akademiji u 14. godini, najbolja prijateljica vam je bila naša pijaniskinja Milica Sekulić. Da, bilo je to 2000. godine. Studirala sam u Stockholmu na Kraljevskom koleđu muzike, upoznala sam Milicu i postali smo kao sestre. Ona živi u Americi, ali održali smo naše prijateljstvo kroz ljubav prema muzici. Kako ste se zbližili, dve osobe sa dva kraja sveta iz dve različite kulture? Kako ste se zbližili? Kao ljudska bića bili smo privučeni suprotnostima onog što jedna druga nema i naučili smo puno toga jedna od druge u toj razlici u kulturi, pošto smo obe naravno pijanistkinje i to je igralo ulogu. Stalno smo radile i vežbale na izražavanju naših emocija i misli koje naravno nadilaze svaki jezik ili politiku ili veroispovest. Muzika je univerzalna i povezuje naša srca. Milica mi je sigurno pričala o našoj zemlji i o našem narodu i koliko se to poklopilo sa onom kada ste došli. Kakvi su vam utisci kada ste došli i upoznali Srbiju i građane? Bilo je sjajno iznenađenje jer sam ustanovila da su ljudi vrlo srdačni, da su autentični, pokazuju svoju ljubav bez ikakvih filtera. I to je potpuno drugačiji pristup nego u Japanu. U Japanu imamo, da kažemo, jednu zen filozofiju i ljudi su vrlo mirni, a u Srbiji pokazuju strast, ljubav vrlo direktno iz srca i to mi se jako sviđa. A kako vam deluje sad i, pa hajde da kažemo, naših ljudi u Srbiji, koliko mi ovde, odnosno da li grešimo o našim idejima o tome kakav je Japan i uopšte kako mi gledamo na Japan i vašu državu? Yes, the perspective of Serbian. Srbija je inače vrlo popularna u Japanu, kroz hranu i mnogi ljudi u Srbiji vole japansku kulturu i mi to naravno cenimo. Naredna godina biće posebna godina između naše dve zemlje, 114. godišnjica naime našeg prijateljstva, tako da bi to trebalo da nas još više zbliži kroz ljubav prema muzici. Koliko pomaže klasična muzika u tom sporazumevanju? Da li je ona neki univerzalni jezik i koliko ona pomaže da se svi mi zbližimo? Jeste, univerzalni jezik i mislim da je muzika, da kažemo, sredstvo da izrazimo naše emocije i misli. Muzika nas uvek spaja. Posebno u ovo vreme pandemije, kada ne možemo baš lako tako da se viđamo, ali uz muziku i kroz muziku osjećamo iste stvari, osjećamo jedinstvo. Bilo je prilike da koncert u Tokiju se održi pre dve godine.
godine sa našim LP duom i on je pomogao u razvijenju veze između naše dve zemlje i naših ljudi preko klasične muzike, upravo ovo o čemu smo pričali. Da, sarađivala sam sa LP duom od 2015. Svirala sam na njihovom festivalu na Kolarcu. I ja imam inače festival u Tokiju i u Italiju, pa sam ih pozvala tamo da nastupaju. 2019. godine imali smo zajedno koncert u Tokiju i u ambasadi Srbije u Tokiju, tako da smo tu još više učvrstili naše prijateljstvo. Ove godine, ovog proleća, održala sam solistički koncert u ambasadi Srbije u Tokiju, još jednom, da bismo proslavili i obeležili jednu donaciju koju je dala moja 97-godišnja baka, ona je čuveni kaligrafski umetnik. Lep povod, lepa ideja, lep povod. A igrom slučaja, baš na tom koncertu ste svirali i muziku srpskih kompozitora. Kakav vam je doživljaj dok svirate? Bilo je jako zanimljivo. Ja sam tada otkrila kada smo svirali, otkrili smo harmoniju i boje različitih zemalja kada svirate inostrane kompozitore i tu istoriju koja se nalazi iza toga. Bilo je zaista vrlo posebno. Takođe, upoznala sam suprugu kompozitora koju ću ponovo videti za koji dan u Beogradu. Dobro, vidjet ćete ih ponovo. A kakvi su još planovi za Beograd? Da li imate i dalje neke nove planove i vi želite da dovedete i festival vaš ovde? Da, ovo putovanje, ovaj boravak je vrlo poseban. Imala sam vrlo produktivan sastanak u Japanskoj ambasadi pre nekoliko dana. Konzul Japana je bio domaćin. Sat vremena nego što sam došla na vašu televiziju, imala sam sastanak u Ministarstvu kulture. Gospodin Jokić me je primio, izdvojio vreme da razgovaramo o mom festivalu i bilo je zaista odlično. I on je umetnik, tako da smo pričali istim jezikom i razumeli smo se o što se tiče muzike i festivala. Kada možemo da očekujemo festival? Kada će biti? Biće u oktobru naredne godine i moja ideja je da dovedem sve moje muzičare i koncertne umetnike i studente iz čitavog sveta u Srbiju da jednostavno proslavimo i da učimo jedni od drugih, da delimo kulturu. Biće to zaista fantastičan događaj za sve. Za muzičare, za decu i za sve koji žele da nam se pridruže. Veoma se radujemo tome. Radujemo se sledećem oktobru i tom festivalu. A sada ćemo takođe uživati u vašem sviranju, u vašem izvođenju i tome se još više trenutno radujemo. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost danas. Izvolite. Hvala puno što ste me ugostili. Sa zadovoljstvom. Hvala.